Ja očekujem 1-1, Hazar i Džeko. Mislim da ću, da će biti tu negdje snage, mislim da ću i dobiti 2-1. Jel? Ja očekivam večeras da će biti neviće. Bez pobjedaka 0-0. Znači, bit će malo utakmica utvrdo. Ekipa uigranija nego što smo mi, ali ipak ovakva kako jese, ovo što je selektor napravio, ja očekujem sve najbolje, očekujem pobjedu. Mislim da se moje očekivanje ispuniti, da zmajevi potvrde da su zmajevi. A hoće li pobijeti ili neće, ovisi će o mnogo faktora. U ovoj sad trenutno situaciji ja mislim da su šanse egale. Iste, iako Belgijanci igraju na svom terenu, a mi u gostima. Očekujemo pobjedu, naravno. Važno je da ne primimo gol prvi 25 minuta. To je važno. A ostalo... Ali čim nešto neko mnogo očekuje ili se mnogo nada, obično se mnogo i razočara.